I dalje gledate Grand Magazine sve do 15 sati, a sada da vam predstavim moju prvu gošću danas, Drina Pešić. Drino, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, dobar dan. I sad onako, povod je stvarno lep. 10 godina manifestacije moda i balet i moda i nešto što je svakako vredno pomena, jer nešto što traje 10 godina je uspeh u ovoj zemlji. Danas sve onako bljesne, godinu, dve, tri i na to se zaboravi. Ti si istrajala u tome da svoju ideju evo u delo sprovodiš već 10 godina. Jesam, pa hvala ti, da. Ispravio si se, prvo si rekao veče moda i baleta, a ja pre 10 godina kada sam prvi put organizovala i poželjala da nešto tako organizujem, baš na sceni Narodnog pozorišta, tačnije Raši Plavović u mojoj matičnoj kući, u Narodnom pozorištu gde sam balerina pre svega, onda Milena Radović, kreatorka i ja kad smo pričale, ja sam rekla ajde Milena nešto da tako organizujem, pa malo baleta, pa malo mode, ona je rekla pa ne znam, možda budu neki recimo moda, balet. Ja kažem, ne Milena, bit će veče baleta i mode. Ja namerno insistiram na to da to bude prvo balet pa moda, zato što je to uvek bio i povod i moj uvek neki cilj jeste i rada u medijima i početak rada u medijima jeste bio ta borba da se promoviše balet. I onda da se promoviše na taj način što sam ja to malo ubacila i modu, što sam ubacila i malo ljude koji su iz nekih drugih profesija, pa čak i malo zabave, jer na taj način svakako se privlači i publika, privlače se mediji, jel tako, jer važno je da kada vi tako nešto organizujete da se i čuje, jel tako, za to, ali isto tako i da se čuje i da pozovemo publiku, jer tog 10. februara na maloj sceni Narodnog pozorišta Raša Plavović sa početkom u 20 sati će biti i uvek je bio slobodan ulaz na taj događaj i bit će onako baš puno, puno, da tako kažem, gostiju i mojih prijatelja i kolega sa kojima ja već eto dugo sarađujem, koji su neki već njih su i bili deo tog događaja i već smo se družili, pa eto između ostalog, mislim njih je stvarno onako puno, nekoga ću sigurno izostaviti, ali eto, na primjer, od glumaca Vjera Mujović, Dušan Kaličanin, Isidora Građanin, Simonida Milojković, pisac, ali isto tako i novinarka, pre svega, jeli, tako je počela karijeru, Suzana Mančić, Zoran Dašić, Daša iz grupe Legenda, grupa Sanja Dirio, oni će nam malo nešto i svirati, uživat ćemo svakako i u muzici. Onda Mirna Nađ koja će predstaviti svoju kolekciju. Božica, ja sam sad zaboravila, može da mi pomogneš kako se zovu dve kreatorke, Božica i Kotur. One su me recimo kontaktirale i poželjale da one isto imaju reviju. Pitale su da li mogu da budu deo tog događaja večeri baleta i mode. Ja sam se oduševila i naravno rekla da mogu, tako da će se i one predstaviti. Kažem, bit će malo priče, malo muzike, malo baleta, specijalne gošće, moram tako da kažem, će mi biti učenice baletske škole Luje Davičo i učenice iz baletske škole Gracija iz Zemuna. One će biti najslađe. Kad pominješ tako te mlade naraštaje, koliko je danas balet popularan kod dece? S obzirom, ili je popularniji kod roditelja. Jedno vreme smo imali da gotovo svaka druga devojčica mora da pohađa balet baš zbog toga što to žele roditelji. Koliko je danas interesovanje dece za tu umetnost, taj vid umetnosti vidiš kod ljudi koji dolaze kod tebe, koji dolaze na časove, ima li toga ili je to onako malo sad splaslo jer sad roditelji žele da im deca budu teniseri, da pevačice, da se to nekako više isplati od same umetnosti. Pa nije, i dalje, mislim, i dalje je veliko interesovanje. Znači, nije se to promenilo. Ja sam se iznenadila zato što sam ja konkretno upisala svoju ćerku u pripremni razred baletske škole Luje Davičo u septembru i to je toliko bilo interesovanje, baš da između ostalog ja za taj pripremni razred koji se ponovo i opet otvorio jer je sada na čelu te škole konačno jedna nova mlada osoba, Iva Bojović, koja je to potpuno se budi sa škola, pošto je dugo, nažalost, bila u nekom mraku. Tako da su oni otvorili taj pripremni razred. To je toliko bilo dece da su morali i podeljeni su u dve grupe, što je mene, naravno, oduševilo. Ono što, nažalost, jeste da nema dečaka uopšte, da su to uglavnom devojčice. Kod nas je to malo, sad to treba malo više pričati o tome, promovisati i tako dalje. Da uvek, naravno, baletsku školu upisujete devojčice, jeli, dečaka
muškarci koji idu na sport više, a dobro, možda je to jeste ono što si ti rekao da roditelji... Pa jeste, jeste, zato što ipak je muškarac taj koji je posle treba da bude, jeli, ipak jeste, ostaje koliko god mi pričali da smo mi žene postale jake i da hoćemo ovo i hoćemo ono i možemo sve same, ipak ne možemo. Od muškarca se dosta toga očekuje. Muškarac ako je baletski igrač, on, nažalost, mislim, svi znamo da u kulturi baš kultura nije toliko plaćena, je li tako, da nisu baš toliko dobro plate, ali su dosta tu, kako bih rekla, ono što je dobro za igrača uvek bilo, jeste da smo mi uvek deo i nekih zanimljivih, lepih događaja, spotova, emisija koje se snimaju, to je uvek bilo i kada sam ja bila mlada balerina i sada, ali ono što ne može ništa da nadoknadi jeste ta velika ljubav i to što balet nosi i ta publika i ta scena i te uloge. Ja to sada polako shvatam, iskreno ti kažem, kada odlazim sa scene i kada završavam karijeru svoju baletsku, koliko to, koliko sam u stvari bila srećna. Sa koliko godina, evo, to je ono interesantno da balerine vrlo mlade idu u penziju. Sa koliko godina... Ne mogu da idu mlade, moraju da idu, odnosno moramo da čekamo 50 godina života, zato što nama nisu usklađene godine života sa godinama rada, odnosno sa beneficijama. Nama to nije usklađeno i onda bi bilo logično, vi znate kako neki, znaš kako neki sportisti, ali tako, karijera se završava već u 30 i nekoj godini, a ako do 40 više manje neko uspe još da bude, jel tako, tu prisutan, to je sjajno. Balerina bi trebala da ode u penziju sa nekih, recimo, 42 godine. Znači 40 godina, u principu u zavisnosti i od povreda koje je imala, u zavisnosti od toga da li jednostavno telo može, koliko je telo istrošeno. Onda imate i te što mi kažemo te u baletu problematične noge koje su mnogo lepe za balet, ali su onako ligamenti jako osetljivi itd. I onda ta balerina i uopšte igrač generalno ne može puno da tehnički izdrži više i ne može da igra, tako da 42 godine su ono, ja bih rekla, maksimum i to svi znamo. Koliko i do kada može balerina da bude na sceni, generalno mislim na baletske igrače i na muškarce i na žene, ali kažem, mi moramo onda da čekamo tih 50 godina i onda kao što smo počele, a počinjemo tako što jedva čekamo malte ne da statiramo na sceni, da ne, što mi kažemo, nosimo jastuče, e to je isto što je malo onako degradirajuće jeste za tu profesiju, jer vi kako počinjete na taj način zapravo morate, mislim morate, ali prosto je tako, deo ste tog tima i dalje deo tog ansambla, treba i nešto da odigrate, tako da su to uglavnom više manje te i karakterne uloge, neke šetnje, neko statiranje, ali eto, na taj način kako počinjemo, mi tako i završavamo. Nadamo se da će to uskoro da se promeni. Jeste ono što je novo, evo, ekskluzivno da ti kažem da konačno, moram tako da kažem, se menja i direkcija baleta, da na čelu više nije jedan čovjek, taj isti čovjek koji je bio 15 godina, koji je isto napravio, da tako kažem, jednu i lošu atmosferu i nažalost upropastio Beogradski balet. Nadamo se da, još ne znamo ko će biti novi direktor Beogradskog baleta, ali da će i tu doći do novih promjena, ali potrebno je tako. Mislim da je 15 godina, je tako mnogo za nešto. I da ipak tu energija treba da se promeni. Ima tu dosta mladih i talentovanih ljudi koji su zaslužili i koje zapravo publika treba da vidi i sve više uživa u njima. Mislim, meni je žao što, eto, neka naša generacija i još neke generacije su, nažalost, upropaštena im je bila karijera, ali dobro, sad je to tako. Da se mi vratimo na večer baleta i mode, dakle, 10. februar, scena Raša Plaović, bit će, dakle, ulaz je slobodan. E sad ono što mene zanima, kada dođu te javne ličnosti, da li se od njih očekuje da nekad možda nešto i odigraju? Da li si probala da ih onako izvedeš na scenu i da ih pripremiš da odigraju nešto? Evo, ovo sam samo htjela da vidim. Ostala sam duža, zaboravila sam dizajner, da, Mira i Božica. One su sestre i one će se predstaviti te večeri. Nisam, ali vidiš, to je dobra ideja. To je dobra ideja, ali znaš šta, moram ipak malo da ih pripremim, znaš. Ja to mogu da pitam. Neku osnovu, da. Ja mogu to da pitam, recimo, glumce. Oni su, znaš, sami, oni imaju i u svom, kroz to svoje školovanje, imaju i čak časove baleta, pokreta, igre. Dobro, znači, Suzana Mančić jedino je to. Suzana Mančić, ona je išla u baletsku
muzičku školu, ona to stalno priča, ona to uvek priča, ona to i voli, ona uvek kada je i neka revija, onda je ona uvek tu, pa možda čak i nešto zaigra kada bude, kad je neka muzika, tako da nisam, možda ću sada to da uradim, razmislit ću da li ću da ih pripremim ili da bude onako iznenađenje, tako da ali dobro, oni su ljudi iz sveta zabave, umetnosti, pa jeste i pred, da. Znaju da se ponašaju pred publikom na sceni, razumeš, tako da oni, znaće oni da reaguju i da se snađu u tom momentu. E sad moram da te pitam, nekako mnogo se snimaju spotovi, nekako estrada je došla na taj nivo pravog show biznisa, sve više mladih, a i onih koji su već dugo na sceni, ima koreografije. Koliko su baletski igrači, odnosno uopšte tvoja branša zaslužna za taj njihov uspeh, jer i naši žele da prate svetsku scenu, i ko je po tebi, evo, od svih naših ljudi sa javne scene, onako najbolji u tome? Imamo Jelenu Krleuš, imamo Milicu Pavlović, Hurricane, nekako sve žele da pokažu, pored Nataša Bekvalac, pored tog pevačkog i svoje igračko umeće. Pa, iskreno ti kažem, ja mislim da to ipak dolazi, da su te strane scene koje si ti pomenuo zaslužne za to. Ja se sećam kada sam bila klinka, nama je Madonna bila wow, i ona je bila više manje, ali je ta prva koja je baš insistirala na tome, koja je sjajno igrala, uvek imala te neke sjajne nastupe, spotove i tako dalje i tako dalje. Tako da, meni se to sviđa, ja to svakako pozdravljam i mi baletski igrači, kođe koji smo, rekla sam ti, deo toga, sve više i više, nama je to odlično. Pa što se tiče naše scene, pa iskreno ti kažem, ja sam potpuno promenila mišljenje o Jeleni Karleuši, promenila sam zato što sam posmatrala na jedan drugačiji način kroz ove razne emisije i tako dalje, i sviđa mi se, ona jeste malo oštra, ali i možda čak i previše iskrena i otvorena prema ljudima, mladim ljudima koji ulaze u tu profesiju i branšu, ali iskreno ti kažem, mi svi koji smo išli u baletsku školu, mi znamo kako je to, i upravo isti ti profesori koji su sa nama radili, a nekada bili igrači, oni su upravo na taj način nas pripremali za ono što nas čeka. Jer vi to je jedini način da vi uspete da postignete nešto. Onaj ko ne može to da podnese, on nije za tu profesiju. Ali treba pobediti tu sujetu. Pa nije za tu profesiju, zato što vi morate da imate dovoljno te snage da to podnesete. Da ako vama neko kaže, jao, vidi kako izgledaš, moraš da skineš toliko i toliko kilograma, i da bi se skinuo pačku, to je onaj, znaš, onaj kako ona pačka bela ili crna, da, onaj kosti naš za belog i crnog labuda, čuveno Labudovo jezero, to neko može da podnese, neko ne može, neko će da se uguji još više kad mu neko to kaže. Tako. E pa tako i za profesiju, odnosno i za estradu je isto tako. Ti ćeš ili da poslušaš, šta će ti reći neko od tih već poznatih, jeli, imena sa estrade, ili ćeš da poludiš što ti kažeš jer si sujetan, ili prosto ne možeš psihički to da izdržiš. Znači, za takvu vrstu profesije morate da budete jako, jako strogi. Ja znam, to je tako i dan danas, jeli, u školi, i zato ostaju samo u toj profesiji, i ne samo ovoj, nego generalno svim tim javnim poslovima, oni koji mogu to da izdrže i da iskoriste taj neki komentar i to nešto što vam je neko rekao u svoj korist. Evo, Milica Pavlović je tokom takmičenja u Zvezdama Granda, pored pevanja, trudila se da se istakne kao igračica. Znači, ona je za svaku numeru imala koreografiju i toku takmičenja, a i danas. Kako ti ona izgleda kao igračica? Pa ja to pozdravljam. Meni se to sviđa. Pazi, to nisu profesionalni, mislim, igrači, jel tako? Ali jako dobro ona osjeća pokret, muziku, jako lepo izgleda. Meni se to sviđa. Ja volim kad vidim, jel tako, žene koje drže do svog izgleda, koje paze, kako izgledaju, vode računa, tako da kažem, meni se to sviđa. Sad ne mogu još da se setim ko bi još mogao tu da bude i ko je zanimljiv što se toga tiče. Ana Nikolić je isto imala svoje igračke tačke. Ona je imala, jeste. Postoje sa druge strane i oni koji otvoreno kažu da ne znaju da igraju, i kad nekoga od njih vidiš na sceni, koliko je to tebi kao profesionalnom igraču, koliko ti je to smešno, i ko ti onako najviše upada u oči sa svojim nemanjem talenta za ritam? Pa ne, kako da ti kažem? Je to Keba? Pa nije, nemoj, Keba je dobar. Zašto? Misliš na njega? Pa da. Pa ne znam, nešto bi... Ali on nekako, ne znam, nisam primetila to kod njega. Pa dobro, ja mislim da se on tu više šali.
Ja mislim da je to ipak više neka šala nego što on ne zna baš da igra. To je neki njegov fazon i stil. Ali iskreno ti kaže, meni više smeta neki koji ne znaju da pevaju. Znaš, to mi više onako bode uši nego ovo što mi bode oči. Ali isto tako, znaš, ne mogu da... Kako neko ko peva i ko je muzikalan, on mora, izvini, da osjeća koliko toliko i tu muziku, pa i taj pokret. Je li tako? A to vidimo sve više ovi mladi ljudi koji ulaze na tu scenu u estradu, da sve više koriste pokret i da jako dobro, kako bih rekla, vladaju njim. Znači, ne moraju svi, ne mogu svi da budu baletski igrači, je li tako? Ali je pokret osnova za sve. I zato ja, evo samo da ti ovo kažem, zato ja pozivam ljude koji su iz drugih profesija da pokažem, dokažem i kažem kako balet, odnosno pokret igra, može da bude deo svega to i kako mi uvek taj pokret i igru uvek pronađemo u svemu. Da zaključimo, 10. februar, 20 sati, scena Raša Plavić, veče baleta i mode sa gosti. Jeste, slobodan ulaz, malo muzike, malo priče, malo igre, dođite da uživamo. Ja uvek kažem, nećemo previše da trajemo predugo, znači mislim da je sat i 15 minuta idealno i što se tiče i ovako kad je neka emisija, jel tako, kad radimo neku emisiju, ali i kada je ovako neki program, tako da dođite, ulaz je slobodan, ne morate da nabavljate karte, samo dođite tog 10. februara i uživamo i družimo se. Drino, hvala ti mnogo na gostovanju, a sad slušamo i gledamo novi spot Marije Grujevske, devojke koja se takmičila u prošle sezone Zvezda Granda. Uvek je bila ekstravagantna, drugačija, takav je i spot, a ona će sutra biti gost na istom ovom mestu, dakle u Grand magazinu. Gledajte sutra Mariju Grujevsku, a sada da poslušamo i pogledamo njen novi spot.